Stornese, spalamucciatore, curvo codice, iurimo pince, docinese, ucciso persine, resto a conflitte, oie, docinese, ai mazzucci da democrate, priate. Vidi, mi mamma. Sve sam naučio na nedelji socijaldemokrati. E, ja sam dobro jeo. Ja sam se družio. Skakao po radionice. Trčao za gulaše. Rešavao zadatke i zagonetke. Upoznao brdo ljudi. Pevao pesme iz A-mola. Kako god. Vrhunski je bilo. Nema šanse da promašite, samo se prijavljujte. Znači, zagarantovano od prvog do posljednjeg dana vrhunska, vrhunski plan i, naravno, edukacija. Ja sam Boris Popović iz Demokratske stranke, na kampu je bilo sjajno, upoznao sam puno ljudi, učenje je bilo i druženje je bilo fenomenalno. Preporučujem svim ljudima da se prijave za NSD 2014. Evo, došao je kraj našeg druženja i pozvao bi sve učesnike da podele ovo iskustvo, da dođu sljedeće godine, da nauče sve novo što smo mi ove godine. Ovaj kamp ispunio sva moje očekivanja. Kada sam došla, nisam poznavala nikog, a sada odlazim kući sa minimum 50 dobrih prijatelja. Preporučila bih svima da se prijave na sljedeći kamp, zato što ovo iskustvo morate doživjeti. Ako sve što je lepo, kratko traje, jedna fenomenalno iskustvo za mene, kao i za moje drugare, i svim mladim aktivistima je poručila da godine dođu i predvidi kamp. Bilo nam je fenomenalno ovih proteklih nedelju dana. Preporučujem svima da se prijave i onima koji ne znaju što znači socijaldemokratija, kao i meni na primjer, ali sada sam upoznao se sa pojmom socijaldemokratija i sviđa mi se jako, želio bi dalje da učim o tome. Svima bih preporučila da dođe ovaj kamp zato što je druženje fenomenalno, ekipa je fenomenalna i zaista dođete na ovo nezaboravno iskustvo koje ćete pamtiti do kraja života. Nedelja socijaldemokratije je super sve od organizacije, preko učenja i zabave. Dosta smo toga naučili, upoznali mnogo novih ljudi, drugara. I svima je preporučila se prijave sljedeće godine, kao ja. Bilo je super, ovo je stvarno jedno lepo iskustvo. Druženje, zabava i pre svega jako kvalitetno učenje, treninzi su super, treneri su super, organizacijski tim je stvarno vredan i veran svojim učesnicima i svima preporučujem da dođu i da se zabavi i da nauče nešto dobro. Jedno predivno iskustvo sa mnogo dobri ljudi, sa jako dobro učenje. Nisam očekivao da će ovako da bude dobro kada sam krenuo, stvarno sam sumnjao, ali eto. Idem više nego zadovoljan i preporučujem svakom da dođe, jer je svi koji smo bili ovdje, nevjerojatno koliko je bila dobra ekipa, svi su mi dobri ljudi i vratit ću se sigurno jedne godine. Pa šta da kažem, sjajno iskustvo, fenomenalni predavači, fenomenalne predavanja, nezaboravne noći, što dovoljno govori moj poročnici. Vrlo rado bih se vratio sljedeće godine NSD Plus, pa nadam se svi. Kada sam dolazio ovamo, imao sam određene ciljeve. Te ciljeve sam sve uspio da ispunio, ali bilo mnogo bolje od toga. Ovdje su bili pripadnici različitih političkih podmladaka i ostalih nevladnih organizacija. Svi smo se sjajno provodili, bez obzira na sve. Organizatori su stvarno bili odlični. Uvijek su nam izlazili u susret kako smo imali neki problem. Atmosfera je preko dana bila u vidu treninga, a noć je bilo u vidu nekih žurki i provoda. Preporučio bih svima da dođu na nedelju socijaldemokratije i vredio ovih nedelju dana je nezaboravno. Moj utjec je ovom kampu sjajni, prilika da se naučim mnogo novih korisnih stvari, da se upoznam mnogo sjajnih ljudi, nemojte da se samo zaljubite, a ukoliko razmišljate imate dilemu da li se prijaviti ili ne, nemojte da se dvomite, prijavite se, jer možete mnogo da dobijete, a ne možete ništa da izgubite. Mogu da kažem da sam se fenomenalno provela i da sam dobila više nego što sam očekivala, najiskrenije. I u tom smislu sam prosto iznenađena i previše. I svakako ću, kad god budem imala priliku, ako neko bude iole zainteresovan ili ne, preporučiti mu da bez iole malo razmišljanja dođe ovdje, zato što ovako iskustvo sigurno neće nigdje drugdje dobiti. To je to. Ćao drugari,
Evo, javljamo se sa završetka kampa, ne znam sve da se bratije. Bilo je fenomenalno, poručujem svima da dođu. Ljudi su ekstra, treni su ekstra, organizatori su ekstra, mogu se sve pozabaviti, uživat ćete se i svašta se nešto učiti. Ćao! Ćao si ja, poručujem da obavezno dođete na kamp, odnosno na NSD, pošto postoje kampovi i postoji NSD. Ne znam, prosto iskustvo koje nosim sada nakon... ovih 7 dana je nevjerovatno, je procenjivo i prosto mislim da morate to proći i to je te nađe u školu. Toliko od mene. Zdravo svima, posle 7 dana opet se javi Radio Milena. Ovih 7 dana provedenih u Šupnoj steni delovalo mi je kao da je prošlo 77 dana. Jako sam se lepo uklopila u društvu, u ambijenti, u atmosferu. Zaista sam dosta toga novog naučila i sve mi se jako dopalo. I svima bih preporučila da se prijave, jer iako se pitate zašto vam ovo treba, tako sam se ja pitala, pa sam shvatila da je ovo stvarno jedno veliko iskustvo i sve u pozitivnom smislu. Zdaj se završio i onda imam još ovaj osjećaj da mi je žao što odlazim. Mislim da je mnogo dobro kad se takav osjećaj stvori, kada organizacija, ljudi koji su bili ovdje u tebi stvore nešto što ti fali kad odeš sa ovog kampa i zato bih preporučio svima koji žele da se bave politikom na neki način ili socijaldemokratijom ili samo žele da se druže i poznaju neki novi ljudi da sledeće godine dođu na NSD kamp gdje god se ono organizuje. Kada odlazim sa ovog kampa mogu da kažem da je on ispunio sva moja očekivanja u onom suštinskom smislu, čak u nekim situacijama i prevazišao. Poručio bih svima koji su socijaldemokratske orijentacije, bez obzira na političku partiju i ako se uopšte ne nalaze, ili ako se nalaze u nevladinom sektoru da dođu, poznaće sjajne ljude, sjajne predavače i naučit će dosta toga novog. I lepo. Svi vi koji želite da se prijavite sledeće godine za kamp Nedelje socijaldemokratije, nemojte nijednog trenutka da razmišljate da li da to uradite ili ne. Ja sam se za ovih 7 dana na Avali proveo fantastično, stekao nova iskustva, saznanje i ono što je najvažnije, prijateljstva koja nadam se da će trajati za ceo život. Veliki pozdrav. Ćao! Evo, polako napuštamo kamp. Ja moram da kažem da mi sad u ovom trenutku malo žao. A ovih 7 dana je bilo fenomenalno, divno smo se proveli, svašta smo lepo naučili i svakako jedno lepo iskustvo. Želim svima da poručim da se prijave za kamp Nedelja socijaldemokratije jer će se lepo provesti pre svega kroz timski rad i kroz igru će naučiti mnogo toga. Ćao, na kampu sam se proveo predivno, upoznao sam neke sasvim nove ljude koje ne bi imao prilike da upoznam bilo gde drugde i preporučujem svima da se prijave, neće zažaliti, dovoljno steknete jednog prijatelja na ovakvim dešavanjima i dovoljno ste učinili. Hvala vam svima, sve sam se ja zahvaljivao sada, ja ne znam, malo smo umorni, ali sve je bilo savršeno. Ćao. Ljudi, pre svega želim puno da vam se zahvalim što sam uopšte dobila priliku da učestvujem na ovakvom kampu. Pre toga nisam imala nikad priliku i stvarno ovdje mi je bilo super. Prosto mi je žao što se sad vraćam kući u realnost. Svi ste bili jako dobri i oduševili ste me, veoma ste me podstakli i ovo bi znači svima preporučila prosto. Toliko smo se zabavili, toliko smo puno naučili da mislim da nema dalje prosto. Hvala vam svima. Ćao, ja sam Zorana iz Zrenjanina. Ono što bih želela kažem je da najvrednija stvar i najznačajnija koja su poneti sa NSD kampa jeste još veća volja i entuzijazam i prosto želja da pravimo pozitivne promene u svojoj zajednici, postignuta sjajnim iskustvom i veštinama koje sam izrekla ovdje. Šta poručaš mladima koji razmišljaju da li da se prijave? Poručujem da nema razloga da razmišljaju i se premišljaju. Ja sam bila u istoj toj situaciji, prosto pobudite prijave i pošaljite, nemate šta da izgubite, a dobijete mnogo vrednih znanja i mnogo divnog druženja i mnogo divnih poznanstva. Pre svega htio bih da se zahvalim organizatorima na sjajnih 7 dana koje smo proveli ovde. Imali ste sjajne radionice, odlične teme, odlična predavanja sa proverenim trenerima. Bila je odlična zabava, upoznao sam mnogo društva i prijatelja. Savjetujem svima da se prijave sledeće godine za kamp,
i da nikako ne propuštaju šansu koliko vam se ukaže da mogu dođe ovdje. Pa evo ovako, ja sam zaista impresioniran nedeljom socijaldemokratije. Utjeci su fenomenalni, idem veoma zadovoljan kući. I ono što mogu da kažem to je da pohvaljujem organizacioni tim nedelje socijaldemokratije. Učesnicima koji bi se prijave na edukaciju sljedeće godine bih poručio da bez oklevanja se prijave, zato što je druženje fenomenalno, počeo od hrane, znači od prvog dana nikakvih problema nije bilo. Ćao, ja sam Omir. Što se tiče ovog kampa Nedelje socijaldemokratije, moje očekivanja su ispunjena. Imali smo tokom cijelog dana razne zanimljive aktivnosti, predavanja, vežbe. Uveče je bilo dosta zabave, druženja. Naučio sam dosta u idejama socijaldemokratije. Dobar stručni tim nas je učio i o političkoj komunikaciji. Navikli smo se već ovdje na kamere, koliko toliko. I tako, poručim svima koji žele da dođu, jer je ovo jedno prelepo iskustvo u prirodi. Samo ako mogu da zamerim, to je ono neobično buđenje Ramštajnom u 6:30 ujutru. Ćao svima. Dođite na kamp NSDA. Jako je dobro druženje, može da se nauči nešto. Fantastični predavači, odlično sve. Malo sam umoran, 7 dana, ali ok je sve, dođi. Zdravo svima, ja bih samo da izvinim da mi je bilo jako drago što sam bio učesnik. Stekao sam mnogo novih poznanstava, nova iskustva i sve najlepše. Stvarno bih volio da ponovim ovo koje mogu sve nekim narednim godinama. Poporučujem da se svakako prijavi jer stvarno ne mogu ništa da izgube. Ima mnogo različitih ljudi iz raznih gradova, svi smo mladi i stvarno je jako, jako, jako dobro proći sve ovo. Ja mogu samo da kažem da je bilo super, da sam se super provela, naučila sam dosta toga, oslobodila sam se treme što se tiče javnog nastupa, čak mi je omiljena vežba bila javni nastup, tako da bi svakom preporučila da dođu ovde, da prosto uživaju, da se druže i da nauče nešto novo, tako da prijavite se sljedeće godine obavezno. Hvala. Ćao, ja sam Ivanka. Nedelja socijaldemokratije se završila. Utisci su fenomenalni, stekla sam jako puno prijatelja, dobila sam novu majicu i preporučila bi svima da se prijave zato što je jako lepo iskustvo i dosta toga se nauči. Osjećam se veoma, veoma umorno, ali u isto vrijeme i nekako zadovoljno zato što sam jednostavno provao baš korisno iskorišćeno vrijeme ovdje, družeći se sa raznim ljudima i širom Srbije i zato što sam naučio dosta toga. Preporučio bi stvarno svima da dođu u kamp zato što će se družiti prvenstveno, a i naučiti mnogo korisnih stvari koje možda nisu, nažalost nisu imali nigde drugde da nauče. Moje utisci su uopšteno pozitivni. Moja najveća impresija je ovdje što sam pronašla sestru za koju nisam znala da postoji. Također sam upoznala sjajne ljude, veoma pozitivne, sa kojima bih i da sarađujem i na privatnom i mislim na poslovnom planu. Imam poruku svi koji vole da se druže pre svega, vole da imaju kontakt sa ljudima, različitim ljudima koje interesuje socijaldemokratija. Preporučujem da onima koje to ne interesuje da se ne prijavljaju, jer poenta ovoga u stvari je da naučimo nešto o tome. Pre svega, pa onda sve ostalo. I kažem, takvim ljudima koje to interesuje, preporučujem da se prijave, a ovim ostalima koji dođu ovdje u hotel sa 5 zvezdica i da leže na travi i piju pivo, to je nepreporučeno. Ponekad nije bilo lako balansirati između organizacije i pohađanja predavanja kao učesnice i bilo mi je poprilično naporno, ali mislim da je vredelo iz prostog razloga što odlazim s ovog kampa sa tačnom idejom što želim da radim u sljedećih godinu dana. Mislim da je to neprocenjivo i nezamenjivo, tako da preporučujem svim zainteresovanima da se prijave za sljedeću godinu. 7 dana na kampu Nedelje socijaldemokratije 2013 su prošle veoma brzo. Jutarnje predavanje i zanimljive radionice i vežbe koje su nam priredili treneri, odnosno trenerice ovog kampa, su bile odlične, kao i večernje igrice. Ono zbog čega sam došao ovdje, to sam na kraju
kraju i postigao i sada mi ostaje kao još jedan cilj da to prenesem i u svoju sredinu. Mladima, pogotovo baš mladim osobama od 18 do 20, 22 godine bih toplo preporučio da se sljedeće godine prijave na učešće za ovaj kamp kako bi stekli, znači, ta neka nova znanja, veštine, iskustva, razmenili neka iskustva i mišljenja sa članovima i članicama drugih nevladnih organizacija i političkih partija i kako bi nadogradili neki svoj nivo znanja i stekli jedan veliki plus svega ovoga. U slučaju da dođe do Nedelje socijaldemokratije plus, prijavit ću se sa velikim zadovoljstvom i nadam se učestvovati. Hvala. Možeš gledati mene, pošto ne bi se mogli ovdje kamer. Da, ne bi trebalo kamer, to je ono što smo naučili ovdje. Ja. Kako se osjećaš u ovom trenutku i šta bi poručio budućim? Jako tužno, jako tužno. Kažu mnogi da malo su spavali, ja kažem i previše, prosto 24 sata u jednom danu je premalo za sve ono što sam htio da uradim, što smo mogli zajedno da radimo. Bilo je predivno, sjajno, ovdje u prirodi, u šumi, sa drugarima, ljudima. Družili smo se, naučili smo puno stvari, bilo je fino. Pili smo, ostala su nova, dobra poznanstva, ljudi iz cijele Srbije, Vojvodine, tako da stvarno mi je teško što odlazim. Ali ono što mogu da preporučim svakom ko ima neku želju da dođe na NSD jeste da to treba da uradi, da proba to u životu i zagarantovano mu je da će se osjećati mnogo bolje posle toga. Za televiziju NSD, Nuri i Marko. Moje ime je Vladan Đukić. Dobar dan, moje ime je Vladan Đukić. Trenutni osjećaj je odličan. Drago mi je što se završilo ovo i što učesnici odlaze. Mogu bih svakom da preporučim ovaj kamp, jer ovdje mogu da upoznaju puno novih ljudi, puno da steknu neka nova znanja i da se lepo druže sa nama iz organizacijalnog tima. E, ajmo jednu i za vo! Došli na NSD, spavamo u šatore, spremamo kotliće i uvijemo piliće. Došli na NSD, učimo veštine, rešavamo konflikte, oje, socijaldemokrate, ajmo prijavi se!